Tore, Ja, ovde. ovo su vam To je to. za I to je bani, sve vaše. Sve. Moje sada, ali sam kupovala, A nisam kupovali nosila ste, ja, da. pa da Da, nisam pa ja. vi Ja sam imate iz više Niša, i bolje nego ja Dom sam iz Kultur. Niša, nisam mogla da kupujem, da nosim za A bani. vi ste Pa Nišlika? da, majka mi je Ruskinja, Aha. tata mi je Nišija iz A Malče. vi ste povukli to. Pa da. Jeste sad Piroćanka? Ne. Pa znate šta, Piroćanka jesam Kažite Piroćanka da se hvalimo vam. u duši, ne mogu da budem Piroćanka, ne slažem se sa mnogim... Ja, nemojte da me dirate u nerv. Ne slažem se. Znate šta se sam ne slažem sa Piro? Zato što se braća ne vole, sestre ne vole, svekrva ne vole. Nemojte to, nemojte to da, ne volim. Da ružimo. E, to ne volim, znači. Da ružimo, Dobro. šta da radimo? Evo to sve. Ovo je za ban, ovo je za ban, ovo za ban, ovo je sukno, sukno, ja ne znam kako se zove, Aha, bravo. Ovo sukno. To je sve na pirotska nošnja. To je da, sve pirotska nošnja. Bravo. Ovo, evo, ovo moj mantil koji sam ja isto gledala. Jel to nosite vi u gradu? Nosim. Predivno. Da. Evo, kako evo ste taj. Vi moderna, gospođa. Evo taj. Uuu. To strašno, to ne možeš da ga zimi sad. Jel možete prvo da kupim ja to za moju čerku? Ko je? Evo, Šalim se, nemojte prodajte nikome. Čuvajte. Evo i to je taj, takva naša unica Pirotska. Aha. Da sam ja pogrešila pa sam pustila na kuvanje, ali opet ostao živ. Bravo. Malo izbledelo, ali bravo, ostao mantil. Bravo. Dobar. I onaj Orbavić, stari, ali ono je kažem, to su sve, stotinu godina. To je sve neki pa za koliko delic. Vremena ste ovo sve ispravili? Sve na ruke? Sve na ruke. Klotvrket, klotvrket. Teraj, ali sve noću. Čuvala sam dve unuke, do 8 sati su oni radili. Od 8 sati ja skuvam sinu ručak, večeru, šta treba, i do 3 ujutru. Do 3? Od 6 idem i čuvam unuke. Kad sam plela tih 4 sati. Ljubav je čudo. I sada. I ja, ko je ovo? Klotvrket? Ovo je klotvrket. Šalim se. Ima i kikice, a pa nisu samo klotvrket. Pa u, ovo je super. Ima u, i rad. Je pa ima. Ja, blago ali, vašim čerkama. Da, to su sve. Pa dobro, sve žensko. Ima li nešto za gospodina Peru? Nema ništa za Peru. Samo... Ima džemper, njemu sam džempere. Dosta mu je. Evo ga. Čekaj da vidim gde. Evo ga je. Samo ga vi doterujte, evo, samo ga doterujte. Ovo šta je, ovo je isto moj mantil crni. Kako je dobro. I sedneš, teraš. Plešiš. Svaka čast. Ovo mi je od unuke isto što sam plela. To za, a šta ovo. Imate, šta imate, čerku, sina, šta, zetu? Čerku i sina, sin mi je prodekan na Fakultetu diplomatije i bezbednosti u Beogradu. Opa. Čerka je u Sveti Savu informatiku predaje. Bravo. Unuka starija predaje matematiku. Tu, u Sveti Savu i u gimnaziju. Aha. A mlađa unuka mi je u Lili glavni farmaceut. Bravo. Pa dobro, sad da... Evo i ove s ove strane, ove, one su... U, kako dobro. Koliko to brat bratu košta jedno? Pa znate šta, kad kupuju ovi iz Ponišavlja, oni vrlo malo daju tu cenu. Možda kad bi tela za ban sad da kupim, da prodam i košulju, možda bi mi dali 1000 dinara, inače neko ko... Koliko? 1000. Kako? Da, a ovo? Inače sa strane, jeste, o... a inače sa strane, to je mnogo velika vrednost. O, pa nemojte prodati. A ma kakvi da prodam? To sam, ma kako to? To dok sam ja, dok moje oči gledaju, bit će, a posle Suzana neće to da baci, jer bila je folklorista. Jel ona da... na majku tu čuvateljno? Jel Piroćanka? Nijedan. Dobro, ali fakultete završili. To da, samo ja ostala hemičar. Da. Sve tata, sam ih iškolovala. Pa tata fakultetski Evo, obrazovan čovjek. Evo, je bio slomljen, ja sam ga sve slepio. Eto, vidite, doprineo i on. Pa dobro, pa zalepio, kupio pa lepak, dala sam mu 200 dinara. Kupio. Jeste ga platili? Pa da. O, jeftino. Pa jeftina radna snaga. E, bata pera. Tako.